Może czekoladne z serca, no. Ja nam potużyło, to mi sobie jedno. Mnie Slavko voli, zato mi je dao čokoladu to... srce. Svakom po zasluzi. Pa svima je dao. Ja sam ponosna što me voli ko brata, tebe Slavko ne voli ko brata, ni ja te ne volim ko brata. Prema tome, ponosna sam da me neko voli ko brata. To je velika stvar. Pazi, ja mislim da bi meru za blesavost trebali da nazovemo Milić Vukašinović. Evo me! Neka budem izglasana za Nobelovu nagradu. Mera za blesavost treba da se zove Milić Vukašinović. Pa nisam ja kriva što si hendikepiran. Veličina velikog noća ti je kao i malo. Nemoj da govoriš o sebi. Nemoj i svoje percepcije. I svoje percepcije. Da, da okarakterišeš druge ljude. Inteligencija čuda pravi. Pa gde je tvoja inteligencija? U guzici? A ali ne znam o kojim sivim ćelijama pričaš kad ti nisi mozga dobio na rođenju. Samo izmet izlazi. A pa ti tako izgledaš, pa te ja nikad nisam uredila. Veliki brate, donesite da špricate Milića, nije mu dobro. Ne bi se hvatala u košta sada. Ti si taj koji priča sa mnom. Ovoga što govorim. Ti si taj koji priča sa mnom. Ti moraš da mozak. Da buduća pokoljenja samo znači. Ko, čemu baba u štipcima? Ako ti fali mozga, idi se leči, čoveče. Da prikazuje da kažu. E, evo jednog mozga sa anomalijom i onda prikazuje. A tvoj mozak ne bi mogli da prikažu zato što je u obliku polnog organa. Ako ti je potreban špric, nek te špricaju svako jutro da izguraš 7 nedelja ovdje. Ne diraj me, ne diram te i preživet ćemo reality. Kad god me pipneš, dobit ćeš odgovor. Ne valja toliko dugo u vodu. Koliko imaš, majke? Da, Ну, что ж, да.